ali sad su izmislili oni Windows X. Zapravo, imamo, kaže Sine, sve mi, oni imaju spremne sve eksperimentalne tehnike i sve, sve probe, sve testove koje treba da izvrše na živom stanovništvu, ali nemaju bolest. Sad treba da se konstruiše bolest za vakcine koje su spremne. To je van pameti šta se radi i zato je najavljen virus X. A u stvari, kako oni znaju da će se pojaviti, znaju tako što će da ga naprave. Oni u stvari, to je engleski napad na Ilona Maska, jer Elon Musk je X. Virus X, to je on, u stvari. Jer ovaj prvi virus, to je Bill Gates. Pandemija, korona i to nije Elon Musk. Jer to su dva koncepta razvoja globalnog društva. Jedan je engleski preko Billa Gatesa, a drugi je ruski, ruske vojne službe, mislim, teozofsko masonski. To je drugi koncept, jeste u stvari Elon Musk, da u stvari jezuiti to gure. Jezuiti smatraju da Isus završio šta je imao, vodoničku možete od olova da dobijete zlato. Ja gledao svojim očima, uzeo pačence, odneo, volte. Kako ste pogodili brojeve na lotu? Da li to može da se ostvari samo ako ne postoji namera? Znate šta, ljudi su u stanju, postoje takvi adepti koji su u stanju da se ubace u vaš san. Duši posle smrti se prikazuju, tad prikazuju ove četiri samo emocije. Dakle, bol se pretvara u strah, pretvara se u bes ili u mržnju. I jedna jedina emocija vas oslobađa svega toga, to je ljubav. Znači, najstrašnije prikaze vam se pojavio, da se vi užasno uplašite, a u stvari ako im izrazite simpatiju i ljubav, one se dekomponuju. Ave Cezare, poštovanje. E, zdravo profesore, poštovanje, evo, poštovanje. Knjiga koju sam danas dobio, sad ću da kažem o njoj nešto. Vrlo čudna. Može, može. Hoćemo mi da krenemo kao i obično odmah. Odmah, pošto je knjiga na francuskom. Tu ću. Od nule, krećemo od nule. To. Profesore, prvo da vas pitam kako ste, kako je bilo putovanje? Ja sam izvanredno. U Zagrebu sam fantastično se proveo. Znate u kom smislu? Što sam bio u jednoj tajnoj teslijanskoj laboratoriji gde se rade fantastične stvari. Prvo što se radi je free energy generator. Jedan, pa onda drugi. To je prvo. Druga stvar, ima urađen hologram bez lasera. Samo po zlatnom preseku uvijenim ovim limom, hipomagnetičnim aluminijumskim limom, tako da vi stojite pred samim sobom kad uđete zapravo u unapređeno Kozirevljevo ogledalo. To je ogledalo Kozireva, ali je tu svašta urađeno dodato i u osnovi takođe u zlatnom preseku su dijamanti koji ulaze u stvari u rezonancu sa vašim mentalnim stanjem. U onom trenutku kad se hologram stapa sa vama, jer onda dobijate misaonu moć koja je, mislim, neverovatna. Telepatsku, recimo, možda da je bilo šta da bilo kome pošaljete kao informaciju. Ja sam zapanio se, čovek se zove Bruno, inače, vrlo simpatičan tip, inače prijatelj sa Schumacherom i vozio Formulu 1. Ima jednu od Formula 1 koju je prodaje. Schumacher je prodao svega 30-ak Formula 1, a kad kupite Formulu 1, imate obavezu da je vozite. Nema ono kupio je pa stavio u salon da svi glede. Ne to, nego mora da se vozi. Tako da jako mali broj je prodat i on to vozi, da kažem, Formulu 1 po Zagrebu. Interesantna priča. Međutim, on je zapravo etarski fizičar i napravio je veliku halu i mislim, pored Zagreba, pola sata od Zagreba,
ima laboratoriju u kojoj, po mom mišljenju, zaista se rade stvari koje nisu uopšte pokrivene određenim naučnim teorijama. To su eksperimenti van naučnih teorija koje postoje u kvantnoj mehanici, na primjer, jer oni u stanju da preko vibracije, čista vibracija, recimo plamenom koji ima 173 stepena, znači ništa naročito, ali ima određenu vibraciju vodoničku, možete od olova da dobijete zlato. Ja gledao svojim očima, uzeo pačence, odneo, kaže jeste, tako je, to je. Što jeste, jeste, kaže, zlato, zlato. Eto, nisam rekao kako je dobijeno, nego sam samo pitao, mislim, ja ne znam da razlikujem, jeste to žuto i sve, ali da mi se kaže struktura materijala. I tako dalje, čovjek kaže da mu je to njegovo uživanje i da on to će svima da da. Kaže, ja i ne zaključavam laboratoriju, ona se sama čuva. A ne možete ni da se sačuvate preko bodyguarda, žica i ne znam čega. Ne čuva se, kaže, tako naučna tajna, odnosno tajna univerzuma, nego mora sama da se štiti. Tako da, fantastičan put u Zagreb bio. I a ono što mi najviše, pa neću da kažem potreslo, ali onako, ali na pozitivan način, to je bio govor ovoga, taj se čovjek zove Mario Filipi, i on inače je domoljub, borio se u Vukovaru i tako dalje, međutim napisao knjigu o Tesli, Tesla ispod paučine. E sad, šta je interesantno tu? Interesantno da on tvrdi, dobro što tvrdi da je Tesla Hrvat, a u to ne ulazim, po meni je Tesla i Indus, i Amerikanac, i Francuz, i čak može biti da je neki Srbin, da ne kažem da je Albanac 100%, imam knjigu da je Crnogorac, evo mi je ovdje, cela knjiga ovolika, ima i da je Rumun, sve ok, to nema, nije bitno, ima film, hollywoodski 44. gde je Tesla rumunski vampir koji se iz Amerike vraća avionom u Transilvaniju. Sve to ima, ali nije bitno. Međutim, šta ja shvatim? I kaže u jednom trenutku čovjek, pa Tesla je, kaže, kao Isus. Šta, rekao sam, dobro čuo ja ovo? Mislim, ipak, to da kaže jedan Hrvat katolik, posle pogledam, vidim da je on, to imate na internetu, Mario Filipi, Tesla ispod paučine, on je u domu biskupske konferencije u Zagrebu, imao je promociju te iste knjige. Čekaj, znači, ako tamo kaže da je Tesla Isus, pa se niko ne buni od svih onih tamo, da kažem, zaduženih da kontrolišu ko će šta da kaže. To je vrlo čudno. I onda ukapiram, da skratim priču, da u stvari jezuiti to gure. Jezuiti smatraju da je Isus završio šta je imao, pošto je on ipak Jevrejin i pošto je on ipak u stvari sekta judaizma, da je to sad zaokruženo i da ide naučna civilizacija, a jezuiti su se godinama bavili naukom, ne godinama, kakvim godinama, vekovima, bavili se u stvari matematikom, fizikom, kao što znamo i Ruđer Bošković, jedan od najistaknutih, i to oni ne rade, negde rade javno, a negde rade i tajno, samo za potrebe samoga bratstva. Dakle, oni su stali na stanovište da je Tesla Isus nove tehnološke civilizacije naučne duhovnosti. Ja sam bio potpuno frapiran, ja sam do toga sam došao i mislio sam da ako to tamo nekom kažem da će mi se smejati. Da, kako može bogati Isus Krist da bude, da ima veze sa jednim običnim inženjerom koji je tamo nešto pronalazio, znaš. Misliš, šeto parkom, pa umjesto da pronađe novčanik sa, ne znam, 100.000 kruna, ovih mađarskih, on pronađe obrtno magnetsko polje tamo u parku sa Sigetijem čuvenim kad je to nacrto. Prema tome, ja shvatim u stvari da postoji veza između jezuita sa naravno svetskom vladom i ideje svetske vlade da Tesla treba da otpočne novi, potpuno novi niz civilizacija na zemlji. I tako da mi je taj put u Hrvatsku, eto, ispunio mi je, taj čovjek mi je ispunio srce tom jednom jedinom rečenicom. Ja sam se zapanjio da to čujem, pogotovo od takvog čovjeka. A ti ljudi koji se žrtvovali za Hrvatsku i šta znam, to su pošteni ljudi u osnovi. Mislim, nema ni ruku ni nogu, uzet budi rečeno, bio on dobro ranjen tamo veštački, ali one ima transhumanistička pomagala. Međutim,
Onda čovek razmisli, pa čekaj, kaže, to je neko ko je teo dobro, dobro celom čovečanstvu. I prema tome, jedino još u Srbiji je Tesla alternativni inženjer sa fiks idejom da će bežično da prenosi energiju i usto je pronalazač, a nije naučnik. Već u Hrvatskoj, bogami, i to kod jezuita, on je naučnik. U Srpskoj akademiji nauka Tesla nije naučnik, oni su naučnici, a on je to tako nešto, neki polusvesni inženjer koji ima neke vizije, pa dobro, kaže, imaju vizije i epileptičari, imaju vizije i ovi što haluciniraju. Mislim, po mom mišljenju, sad posle ovog puta u Hrvatsku mogu da kažem ovako sasvim odgovorno da Tesla najgore stoji u Srbiji. Apsolutno najgore. Mislim, u smislu ovaj shvatanja njegovog dela, njegovih ideja i njegovog značaja, istorijskog značaja za promenu civilizacije. Mi idemo u fazni pomak čovečanstva, u stvari koje će postati naučno-duhovno čovečanstvo sa mogućnošću transhumanističkog pomaganja, transhumanističkog u smislu da mi zamenimo, zašto? Pa po istim zakonima, tako to možda jeste transhumanističko u smislu da to nisu tkiva koja su nastala oplođavanjem i embrionalnim razvićem, ali to je u stvari ista zakonitost koju mi primenjujemo u dogradnji ljudskog organizma kao pomoć. To je nešto što ja mislim da će naša civilizacija fantastično da unapredi. Ja se toga ne da se ne bojim, nego iznad toga je svest. Pazite, veštačka inteligencija nema autonomnu svest i ne može da vrši, nije kreativna, ne može da vrši sama naučna otkrića ili da radi originalna umetnička dela u smislu da onda ona široko deluju na promenu kulturnog obrasca. To je sve nemoguće. Tako da nema, mi pravimo to zapravo kao rekreaciju Božijeg dela. Znači kao nešto što smo shvatili, a eto, nije loše da s obzirom da je ljudski život neponovljiv, da ipak mi dodamo tu malo znanja, pa možda postignemo i fizičku besmrtnost, tako da ovaj zatvor u kome je duša do smrti, pošto smrt je prirodni način oslobađanja duše iz tela, i to je u stvari ta sloboda koja je zagarantovana kosmičkim zakonima, da mi ipak pomognemo čoveku i da ne osjeća bol i da može da funkcioniše na normalan način. To je reč o izlasku iz patnje, u stvari o pobedi bolesti ljudskim umom, ništa drugo. Nikakva tu druga opasnost nije, kao onda će roboti nas da uništavaju, šta zna. Pa ne znam gde su sad ti roboti u Gazi i u Ukrajini, ko tamo koga uništava. Sve ljudi rade. Možda roboti neće ni imati tu potrebu. Može i to da se desi, da budu bolji od nas. Profesor, htio sam vas pitati, pre svega, drago mi je što ste podelili ovo iskustvo sa nama, a htio sam vas pitati, eto, ukratko, šta mislite o ovoj Disease X i o tom velikom kašlju koji je sad bio toliko zastupljen u medijima. I eto, koji su ti oni i zašto hoće da nas zaraze? Oni u stvari, to je engleski napad na Ilona Maska, jer Elon Musk je X, to je virus X, to je on u stvari. Jer ovaj prvi virus, to je Bill Gates. Ovaj pandemija, korona i to nije ovaj Elon Musk. Jer to su dva koncepta razvoja globalnog društva. Jedan je engleski preko Billa Gatesa, a drugi je ruske vojne službe, mislim teozofsko masonski. To je drugi koncept, jeste u stvari ovaj Elon Musk. I taj koncept ceni Teslu i radi prema Teslinim idejama, a ovaj engleski je prilično trokirao. Oni u stvari sa ovim vakcinama, koje to nisu bile, nego genetski eksperimenti, zapravo ovaj propao. E sad kaže da, ali sad oni hoće da prebace to, mada u stvari cela pandemija je bio biološki rat istoka protiv zapada, tako da je vođen u stvari iz zapadnih laboratorija u Wuhanu, pa se vratio kao bumerang na zapad. Trebalo usput da uništi istok, ali istok ima jako brojno stanovništvo, pa to nije ni primećeno. A onda je u stvari strah bio u Evropi i u Americi.
pa je onda ukrajinski rat stopirao pandemiju, kao što znamo, što je vrlo čudno, šta? Znači, one rakete, one ogromne, onog malog virusa što se ne vidi mikroskopom, utiču tako da nestaje pandemija. To sve, mislim, jedna svetska predstava i budalaština, ali sad su izmislili oni virus X. Zapravo, imamo, kaže, vakcine, sve mi, oni imaju spremne sve eksperimentalne tehnike i sve, sve probe, sve testove koje treba da izvrše na živom stanovništvu, ali nemaju bolest. Sad treba da se konstruiše bolest za vakcine koje su spremne. To je van pameti šta se radi i zato je najavljen virus X. A u stvari, kako oni znaju da će se pojaviti virus, znaju tako što će da ga naprave. Jer, pazi, editovanje gena omogućava stvaranje novih, to su prioni, u stvari, nisu bioni, nego prioni, to su u stvari živi organizmi, ribonukleinske kiseline, ove koje informiše, u stvari, o DNK informiše ribozom i ove, za proizvodnju belančevina, e to oni su u stanju da edituju kompjuterski i posle toga da naprave to u epruveti i da to puste. Ali, šta je tu problem? Sve što se napravi, napravi veštački, ono dolazi, pošto sami virusi, oni su u stanju anabioze, odnosno u stanju kristalizacije i elektromagnetsko polje njih ekscitira tako da ih probudi. Tako da virus počne da funkcioniše na bazi u stvari dodatnog elektromagnetskog polja. Ako ja sad napravim virus koji nema dodatno elektromagnetsko polje, nego pokušavam da to uradim preko ljudi, vrlo je jednostavno da bilo kakvom izolacijom ti zaustaviš tu epidemiju, jer ona ne može da se razvija na drugi način prirodno, osim da se direktno ubrizgava ljudima. Zato se išlo na vakcinu. Znači, ja tebe uplašim u stvari bolešću, a onda te vakcinišem tako što ti u stvari ubacim bolest. To se radilo. A mislim, neće uspeti to. Čim se to najavljuje, to nije plan koji je predviđen, nego ima nešto drugo. To rade službe uvek, to je jedna od metoda. Recimo, kad treba nekoga izabrati, on pa da ga narod izabere, on prvo ide sa pogrešnim kandidatom i onda svi kažu čekaj, tu smo se zaleteli, e onda kaže evo ovo je čovek i tako ide. Evo, recimo, to je u Americi. Videće, evo u opkladu sad, kogod hoće, ko je verovao one loto brojeve, evo nek poveruje ponovo. Pazi, ovako, Trump ne može biti predsednik Amerike, ali će onda pokupi sve glasove, da objedini republikansku stranku kao jednu glasačku mašinu i onda će onda predloži čoveka koji će biti predsednik, koji će da ga zameni. Tako da sad sledeća faza je u stvari Trump dolazi, isto kao što je Jelcin došao s Putinom. Potpuno isto ćemo stvar gledati sad u Americi. Mislim, demokratska stranka ne može da dobije izbore, nema kandidata, to je jasno. Ali republikanci imaju Trumpa koji nije pogodan kandidat da bude predsednik Amerike, jer onda ispada da vojna ezoterija na javnoj sceni, u javnom prostoru preko Trumpa, koji je njen u stvari proteže, jeli, razbija Ameriku. To nije način na koji to funkcioniše. Tako da će on predložiti nekoga i ja mogu odmah da kažem da taj neko će imati da li babu, da li tetku, da li strinu kineskog porekla. Jer ako je predsednik britanske vlade Indus, i to je sad veza s Indijom, druga još veća zemlja od Indije Kina, Amerika je veća zemlja od Britanije, dakle Amerika mora imati kineskog predsednika ako Engleska ima indijskog. I to je tako da kažem, razmišlja svetska vlada. Jednostavno. Zanimljivo, zanimljivo. Znači, Kinez novi predsednik Amerike. Pa da. Polu Kinez, ne ono pravi Kinez. E da, malo, jedno oko koso, drugo. ja sam vas takođe, mislim, pitao sam vas privatno da li ste za da snimimo jedan intervju koji bi naslovili, sad ne znam hoće li to nasloviti tako, bolje ne drugom prilikom, ali svakako evo, pitao bih vas to sada. Volte.
Kako ste pogodili brojeve na lotu? Evo, to je objasnio, ja ne znam kako, ali je Goran Marjanović to objasnio na ovom predavanju gde ste i vi bili i ko je na vašem kanalu. Evo, neka pogledaju, ima objašnjenje tamo. A to je da sam ja ispraznio mozak u trenutku, što ja znam, tu tehniku koristim za ovaj odmor i za downloadovanje određenih informacija. Tako razmišljam, tako što sve sklonim. Sklonim što je parazitski, što je sekundarno iz razmišljanja i onda sam u stanju da napravim sliku određene zakonitosti ili sadržine nekog pojma koji adresiram na viši stepen saznanja da bi ga shvatio, ne mogu drugčije. I ja sam jednostavno u jednom trenutku, kad je ovaj, on me je emotivno u stvari podstakao, Dačićev zamenik, to je podpredsednik ove stranke, za koju ja mislim da je jedno od najgorih i da vodi Srbiju ne u propast, nego u nestajanje totalno, a sad i oni počinju da nestaju sa scene, dobili su upola manje glasova, a nema veze, ali tad još nije to sve bilo, još je to Bog zna kako. I ovaj, koji inače istoričar, koji smatra da ezoterija ne postoji, da sve može da se objasni preko knjiga, preko informacija, preko tajnih službi. Ja kažem, tajne službe su u stvari ništa drugo nego eksponenti. To su eksponentne platforme u stvari tajnih društava za koje niko i ne zna. Mi znamo masoni. Masoni nisu nikakvo tajno društvo, to je operativni sistem teozofa. A teozofe niko ozbiljno ne uzima. To je kao ona Helena Blavatska, ona davno umrla. Tako da ja sam iskoristio jednu tehniku, a to je da se u trenutku potpuno ispraznim i da samo počnem da govorim automatski brojeve. I što kažu, Bog se sa mnom našalio, poslovni ovaj, pet brojeva, pa u stvari čak i šesti, čini mi se kao rezervni, ali taj rezervni nije izvučen, pošto je izvučen. I ovaj, i tako da je u stvari bilo šest brojeva. E sad, Goran objašnjava to, kaže, to je iza kaša hronike. Ako je sve sada, onda i ono što će sutra da se desi, ono se već u stvari desilo, je u večnosti. Samo je pitanje sad na koji način u stvari ja ovaj, to mogu kako bih rekao, da shvatim. To jest da primim. A mogu da primim ako imam prazan um. Ako nemam prazan um, ne mogu da primim. Samo da odgovorim i ovom prijatelju. Slobodno, slobodno. Aha. Halo. E, dobri moj. Jesam, nego sam ti bio u velikoj akciji. E, završavam snima. Ajde, sad je 6 sati. E, možeš oko 7:30 da dođeš, pa 7. Evo, dogovore. Eto. Važi, vidimo se. Super, odlično. Važim. E, ovo je naši ovaj, Ivan Popović koji je inženjer, on će imati predavanje jedno, on hoće da kritikuje kvantnu mehaniku sve redom. On je ono tvrda nauka, ali je počeo da se distancira sada od onih stavova za koje misli da su u stvari, na šta, programi za finansiranje, a ne prava nauka. Ovako ukratko. Tako da ovaj, on se bavi loptastim munjama i evo vidjet ćemo, on će čovek ovaj, da održi jedno predavanje na seminaru. Mi imamo, super će biti seminar. Sad ću ja da držim predavanje koje će se zvati svest, vreme, odnosno konstantna sadašnjost i beskonačnost, pa onda sledeće predavanje će biti dr. Blumenau, to zaštiti nas od ovih raznih elektromagnetskih, takozvanih nejonizujućih zračenja, pa onda ćemo imati o pravoslavno liderstvo. Vrlo interesantno, to je čovek Milan Resinić, koji inače radi doktorat na Fakultetu organizacionih nauka, da nam izloži svoje stanovište i to ima direktno veze sa Teslom. To je, mislim, način na koji u stvari treba sada da čovek osvesti menadžment, znači da ne bude više ono što ima matrično, ima divizijono menadžerstvo, to je sad razvijena nauka, neverovatno, ali da ovaj, mi jednostavno od njega čujemo sve u stvari što treba da se uradi da bi ovaj sloj duboke države u stvari poslužio čovečanstvu za napredak, za fazni pomak, a ne da on pritiska od ozgoj da pravi cikluse ratova, pa onda ovih obnova, pa ratova, pa obnova, ne, da se prekine taj cikl.
I onda posle toga ćemo imati ovo sa kvantnom mehanikom, znači čisto inženjersko predavanje Ivanovo, a onda posle toga, Boga mi, šta ćemo da radimo, imat ćemo Zvonka. Zvonko je fantastičan hipnotizer i i mađioničar koji je 40 godina radio u Beču, zaradio tamo penziju. Jako jedan fin i korpulentan tip, ovako prav, ali sa velikim stomakom, ima potpuno elegantan, neverovatan, dobar je za podijum, za scenu. I onda da nam pokaže, recimo da nam govori o hipnotizmu, šta je to hipnotizam, i da pokaže i neke praktične stvari. Tako da evo, bit će seminar zanimljiv, jer vidi, ako idemo samo na tesijanstvo i inženjerstvo, tog trenutka onda jako sužavamo grupu, pa ćemo onda ljude koji se interesuju, da odvojim, ima tamo učionica i tako dalje, oni mogu da imaju svoje sekcije po dva, tri čoveka ko će neki problem da rasprave ili hoće nešto da urade u laboratoriju. Ima svašta će biti. Tako da razvija se to fantastično. Danas Zanimljivo, da, drago mi je profesore i mene to sve zanima i ja ću se potruditi da dolazim Pa na da. vaša okupljanja predavanja. Zna li Jeste. se datum kada sljedeći put vi držite i kada je doktor Blumenau? 10. februar. Po svake druge nedelje. Evo, 10. februar je sad druga nedelja. Tako da To je vikend, subota, 10. Subota. Uvek je subota. Aha. Pa ne, znaš kako, ne radi univerzitet, mislim, subota nam je super. Jasno, jasno. Profesore, šta vi mislite? Sad tu su razni ljudi svašta pomislili ono kad ste vi videli te brojeve i to se posle tri Izvini, dana... samo da kažem, ko želi da dođe, Da. to je Maršala Tolbuhina, Novi Beograd, bivši Megatrend, sad je to Alfa BK univerzitet, i tamo uđete i odmah vas pošalju gde treba u amfiteatar i izvolite, sve je slobodno i sve snimamo, naravno, s tim ko ne želi da bude sniman, Feređa, Naočari Crne, i to nam je super za kadar, da imamo što više takvih ljudi. Tako da, sve je sjajno. Profesor, ako hoćete, pošto nisam rekao na početku, evo ostavio bih neki link, hoćete vaš mail i koji uvijek što ostavljam i... Obavezno moj mail, a ja ću onda kogod se bude javio da prosledim na ovaj zvanični mail Može. Academy of Science BK, ali dobro, pošaljite meni pa ja prosledim. Važi, ostavit ću prvi link Pa u opisu, bit će da link ne do profesorog zbunjujemo maila, ljudi. pa eto, javite se. A naravno Dobije zapitajte... informaciju, a što se tiče dolaska, to je u 12 sati svake druge subote, prva je sad 10. u 12 do 2, samo izvolite, dobro došli. I da, zapratite, naravno, ispod toga će biti moje društvene mreže, zapratite profu, jer tu ću ja i objavljivati sljedeće dešavanja i, naravno, Pa da. subscribe Profa Podcast, Profa Podcast 2. Profesore, evo, kada ste vi bili na čini mi se, K1, Jovana Joksimović, šta mislite, mislim, to posle toga, kad ste vi Da. te brojeve rekli i onda prošlo tri dana, obistinilo se na lotu, eto, ispodošli ti brojevi, mislim, pet brojeva, to je neverovatno. Tu su svašta. Jedni su pomislili, čini mi se, da ste vi neki mag, neki skriveni mađioničar. Drugi su pomislili da ste vi možda pripadnik tih masona, malo pripomenu ste, tajnih nekih društava, da da vi ima već vezu, imate, da ima imate vezu u loto. u loto. Da ima vezu u loto. Onda treći su pomislili da je tu upletena neka čuda, energija. Da, onda, neki su pomislili sigurno da ste vi spiritualista, neki ono, žestoki i tako. Šta Sve je mislite? tačno, sve je to tačno. A šta mislite ovako, ne znam, jeste li se čuli sa Jovanom Joksimović i sa ovim, s ovim iz Ma bio socijalističkih? sam ja tamo što je najluđe, ovi nekoliko tamo i ova sekretarica režije i ovi nekoliko ljudi su uplatili loto, ja nisam, ja ne smem, to je, ne smem da zarađujem ja na to. I dobili su, Boga mi, po 10.000, nije ni tako malo. A plus je jedan uplatio pet onih raznih, sve isto, pa je dobio 50.000. Pa mislim, pošto to nešto malo smanja, smanji za 10 dinara kad uplaćam. Tako da je super. Da, da, da. I svi su prezadovoljni. Posle sam opet išao, kaže, pa recite na loto. Pa rekao, ne mogu. To je mora posebno.
Pa Da, i ono što smo posle tog predavanja u Tolbuhinovoj, pitao sam vas da li to može da se ostvari samo ako ne postoji namera. Evo i sad bih voleo da odgovorite pred publikom. ja mislim apsolutno da. Jer tog trenutka vi ste u stanju, imate prazan um i možete zapravo da učitavate budućnost koja je kontinuum vremena. Jer ako postoji namera, vi lokalizujete i gotova priča. Znači ja recimo da sam imao nameru, a ja onda namerno govorim brojeve, oni nemaju veze sa kontinuumom vremena u kome ti brojevi postoje kao ostvareni u večnosti, znači u večnoj sadašnjosti. Nego ja onda diktiram brojeve, ali to je onda nivo mog uma i to nema blage veze, to onda ne može da se, ni jedan broj, možda jedan broj bi pogodio, ili dva. Međutim, meni je vrlo je bilo važno da taj čovek, jako je bitno u stvari šta je on energetski uradio prema meni, on je hteo mene da ponizi, u stvari da kaže da ja pričam gluposti o ezoteriji, on je istoričar, a ja tvrdim da je u istoriji manje više sve bila zavera. Počev od ubistva Cezara, kažem, pa je to bila zavera ili nije bila zavera? Mislim, on tvrdi da nema zavere u istoriji. Kako nema zavere? Mene to onako malo izbunilo, ali mi je emotivno uzbudilo. I onda on kaže, e, pa dobro, kad vi znate, ja kažem, postoji svetska vlada koja planira događaj. I sad vi sve znate, kaže unapred. E, ajde, bit će za 3 dana loto. E, ajde, ako znate, da vidimo brojeve loto. Ja sam bez ikakvog razmišljanja tog sekunda izgovorio brojeve i mislim to je to što se desilo, što kaže Bog se sa mnom našalio, da. Ali ovaj to tako radi i to je Goran objasnio, mislim on je to odlično objasnio u stvari da je, pa znate kako to vrlo liči recimo na borilačke veštine, na primjer u zen budizmu i šta znam, vi imate osnovno prazan um i u stvari ta ideja da ta beskonačna sila preko vas deluje, tako da često, na primjer, imate dva majstora koji, ako su jako, jako visoko pozicionirani duhovno kao majstori borilačkih veština, onda oni dođu, ovaj se prepozna i samo se pokloni, skloni. Nema borbe, kakva borba, sve je jasno. Tako da ovaj, to je u stvari to. I ta tehnika ispražnjenog uma, ona omogućava zapravo univerzalnoj svesti da preko vremenske lokalizacije, ali koja ide po kosmičkoj univerzalnoj volji, a ne po mojoj individualnoj volji koja je ograničena i koja je, mislim, strahovito uslovljena i mojim znanjem i time što sam ja, ne znam, star ili muškarac ili žena ili mlad, to ne funkcioniše uopšte na taj način, ali ako pomislite, to je, kako bih rekao, ista je stvar kao kad neko koji nikad ne igra loto ode i upiše onaj jedan listić i zaboravi da ga je upisao i onda vidi da je dobio. Eto, to je to. Ne misleći ništa. A oni što rade sisteme, pa imaju knjige, pa računaju, oni mogu da dođu do 20-30% nekih, to kad uplate 100.000, pa im se vrati 30.000, pa onda tako rade. Inače, ovaj, ne vredi, razmišljanje vodi u grešku. Razmišljanje ne vodi do istine. Jer kad bi razmišljanje vodilo direktno do istine, onda bi svako ko završi fakultet, pročitao knjige, mogao da vrši naučna otkrića. Jer kao ima metodu, ima čak i obrazovanje, znači memorisuje masu činjenica, zna zakon. To uopšte nije tako. Naprotiv, čovek praznog uma pre može da uradi otkriće, čak mu obrazovanje smeta jer ga usmerava. A gde ga usmerava? Pa usmerava ga recimo na to kako je Niels Bohr video atom, a on je video to je jedna mala lopta, a druga mala lopta kruži oko jezgra. Međutim, onda on ne može da zamisli to na drugi način. Tako da u stvari je jako bitno kontrolisati svoj um u relaciji na obrazovanje i na memorijske činjenice, jer to je činjenica je nešto što je obrađeno. Ono što je dato, to je kosmički, a ono što je obrađeno, to je ljudski. To je nešto što je u jeziku, što je pojmovno, što je dakle logički. E, to sve je u stvari opterećenje uma. Tako da odgovor je nikakva namera ne sme biti, namera direktno ometa. Direktno ometa, da kažem, pravi rezultat koji treba da iz budućnosti.
jer to nije rezultat, jer, ok, istovremenost omogućava fizičku interakciju i tu razmišljanje funkcioniše, tu sve funkcioniše što je istovremeno. Ako ja pogađam u sredu nešto što će biti u petak, to nije istovremeno. Prema tome ne može, nije na isti način ovaj odnos. Potpuno je drugačije. E, profesor, evo ovako, imate jedan pozdrav od jednog fizičara i metafizičara iz Niša i zapravo, pa možemo reći da je on jedan od, ne jedan od prvih, nego prvi moj inicijator u, ajde da kažemo, dubinsko spoznavanje samog sebe, jer tada kad sam imao 18-19 godina, ja sam njega upoznao i tako sedimo mi na piću ovde u Nišu, prolazi moj vršnjak koji je imao isto tako 18-19 godina i kaže, ej, gde si, ovaj, Miloše? Ja kažem, evo sedim sa prijateljem. A moj prijatelj ima 80 godina, a ja 19. I onda je njemu to baš čudno bilo, tako da se ovaj, nasmejao lepo. Ovaj, u svakom slučaju, tada je ovaj profesor meni dao knjigu Autogeni trening i to su jedno onako vrlo proste tehnike, ali jako dobre tehnike za održavanje tog, te kontrole nad svojim telom i nad svojim mislima. To jest uspostavljanje jednog potpunog mira, da tako kažem. A onda i te autosugestije, koje ja više ne radim sa autosugestijama, nego prosto samo taj održavam, taj nivo svesnosti, ajde da kažem. Ovaj, e sad, profesore, ovako pitanje od ovog mog dobrog prijatelja, starog prijatelja. Da li znate šta je to hara? Kaže, duboka tačka u stomaku, četiri prsta ispod pupka, blizu kičme, fizički, i to je i fizički i duhovni centar u koji pri disanju unosimo energiju univerzuma, ki, i iz koje je posle zadržavanja daha izdišemo i vraćamo univerzumu. Hara je naš duhovni fizički centar i stalna svest o hari daruje nam tu punu tišinu postojanja. To jest osvešćivanje ili ti živa tišina. Slažete se, jo? Slažem se potpuno, opis mi jako mnogo znači, jedino ovaj, sama reč, sam naziv hara, to je, znamo za Hare Krišnu, a za Hara Krišnu, možda i to, nije to to. A dobro, to je njegov izum u stvari, on je sam to pronašao, njegovo otkriće. Pa nisam siguran, ovaj, pre bih rekao da je neki ovaj naziv poreklom iz Indije. Ali da, to je to u stvari. Inače u abdomenu, da pre svega uopšte u našem ovom sistemu za varenje, tu neki kažu da je tu skrivena duša. Zašto, rekao? Pa zato što ima, da li, 350.000 nervnih završetaka i tako dalje. To ima, neverovatno je tu, i to je onaj kinestetički osjećaj, osjećaj pokreta, ili ti intuicija, u stvari postoji srčana, postoji stomačna i postoji mentalna intuicija. E, ta stomačna intuicija, ona je vezana za održanje egzistencije, strah, ljubav, mržnja, bes, to je sve povezano sa abdomenom. Direktno sa ovaj, s tim što ljubav je veza abdomena i srčane čakre, a ovo su druge relacije. Međutim, to ja potpuno razumem, interesantno, pozdravite mnogo fizičare i ako može neka dođe na seminar, ako ne, neka sluša vaš kanal, to je to. Da, pozdravit ću ga, a i ovo će odgledati 100%. E sad, profesore, ovako jedno zanimljivo pitanje, deprogramiranje. E, to je nama sad potrebno, ovaj, je, mislim, čovečanstvu, pa i nama, jel? Jer su nas programirali još od odavno. E sad, kako je to moguće? Deprogramiranje čoveka. Ne novim programom, nego samo na emotivnom nivou. Je li to tačno? Ja? Znači imamo NLP, znači neurolingvističko deprogramiranje. To imamo i programiranje i deprogramiranje. A što se tiče
emotivnog nivoa, to se radi na astralnom planu, jer astralno vozilo je u stvari ono koje radi sa emocijom, ono nosi emociju. Tako da su to u stvari mentalne slike. Znate da je emocija isto može da se deprogramira preko snova i preko, posebno preko tumačenja snova. To je radio Jung, to je radio i Sondi, to je porodično nesvesno. Jung je kolektivno nesvesno, ovo je porodično nesvesno, a onda je naš jedan neuropsihijatar Ivan Nastorić, interesantan jedan, nažalost pokojni, koji je bio i vanbračni sin princa Đorđa Karađorđevića, između ostalog, sa jednom, ona je bila bolesna od šizofrenije, ali je bila jako lepa i to je bila ljubav u stvari. Znate da je Đorđe, da je njega brat Aleksandar zatvorio u stvari u ludnicu da ne bi se mešao u vlasti. A onda je uradio najluđu stvar na svetu, ujedinio Jugoslaviju i uništio Srbiju. Đorđe je bio protiv toga. Hoću da kažem, ovaj pamet nije bio u ludnici, ovaj u stvari potpuno pogrešno video stvarnost, on je bio kralj. Ali to tako biva u istoriji često. I on je tumačio snove. E, tumačenje snova nije samo prekognicija, nije samo da ja znam šta će da mi se desi kroz 5 dana, 10 dana, nego je to pre svega razvezivanje emocionalnih čvorova. To je deprogramiranje emotivno, ide preko stanja sna i preko tumačenja snova. To je najbolji način za deprogramiranje. Jer je astral, izvinjam se, je li astral u pitanju? Čovjek kad spava, on u stvari astralno putuje. Zato kažem da je to astralna tehnika, odnosno astralna terapija. De facto. Znači, profesore, slažete se da deprogramiranje nije moguće opet nekim programom, nego mora to da ide kroz emotivni deo, jel? A mora da ide, to su sad razni nivoi u stvari egzistencije, imate taj etarski, to je najniži uz fizički, a onda imate astralni, tu je elemental, to je substancija, to je od koje se sastoji astral, gde naše misli su u stvari etarski kalupi koji prave bića u elementalu, koja se postao samostalju i rade sama. To je vrlo nezgodno, to mogu i tekako da budu nove emocije koje nas sada napade, jer su rezonantne s nama, imaju velike efekte na nas. A to su sopstvene naše misli koje su se osamostalile kao bića u elementalu. Pa onda imate mental, to je mental, je u stvari ovo je vozilo emocija. To je astral, a ovo je vozilo mental. Mentalno to je vozilo u stvari intuicije. To je dakle prelogičkog mišljenja, direktne spoznaje. To je mentalni nivo. Pa onda imamo kauzalni nivo. Kauzalni nivo to je nivo samog stvaranja u stvari i određene duhovnosti i duše i tela, ali prema duhovnom obrascu. Tako da su to sve naša tela u kojima mi sinhrono funkcionišemo sve do smrti, onda se to rastavlja, deli se na razne delove, ali je to kako bih rekao, jedna hijerarhija na koje je moguće parcijalno uticati. Znači, možete samo da utičete na mentalni nivo, samo na astralni. Naravno, on ima reperkusije, ima ono ove reverberantne uticaje i na gore i na dole, i na fizički plan i na ovaj mentalni, ali recimo radite preko astrala. Znate šta, ljudi su u stanju, postoje takvi adepti koji su u stanju da se ubace u vaš san. Znate, kao biće i da funkcionišu potpuno kao, ali to opet mora, on mora astralno da putuje, a pošto je san spontano astralno putovanje, možda spavate. A on dođe, uđe svesno u vaš san, pri čemu ste onda vi takođe na astralni način svesni njega. Jer u stvari vi ste u snu svesni raznih stvari, pričate sa ljudima, putujete, živite u nekim kućama, stanovima, svašta vam se događa i takođe sve možete da osjećate osim bola. Jedino bol u snu ne može da se osjeti jer se onda budi. To je takva fiziologija, tako uvezana da ne može da,
da vi spanja, da vi sanjate bol, nego to znači da vam je onda imate neku telesnu, neki telesni problem. Jer duša kad se oslobodi, ona ne osjeća više bol, kad se sastoji samo od elektromagnetskih talasa, kad nema više organe, odnosno atomsko-molekulski nivo egzistencije. Tako da gore ne, nego vi imate čudovišta, vama se u duši posle smrti se prikazuju tad prikazuju ove četiri samo emocije. Dakle, bol se pretvara u strah, pretvara se u bes ili u mržnju. I jedna jedina emocija vas oslobađa svega toga, to je ljubav. Znači, najstrašnije prikaze vam se pojavio, da se vi užasno uplašite, a u stvari ako im izrazite simpatiju i ljubav, one se dekomponuju i postaju energetski neutralni. I to je način na koji se oslobođena duša dalje čisti. To je, u hrišćanstvu se to zove čistilište, ali to su oni preuzeli iz vedskih spisa. Mnogo hiljada godina pre toga je to sve otkriveno i prakticirano i ljudi su postali svega toga svesni i na kraju kao napisali to. Tako da se vi oslobađate u stvari tih memorijskih slika koje ste nakupili u toku života kao pogrešna ili u toku i prethodnih života, ako imate uvek šansu da odete u jasno svetlo i to je dekompozicija ličnosti, to je potpuna sloboda od individualnosti. Znači, ta prva smrt jeste sloboda samo od telesnog zatvora, ali to nije sloboda od duševnih utisaka, od onoga što vam je u stvari doneo život kao neku vrstu užasa i neprijatnosti, nego onda putujete kroz te svetove, jer karmički vetrovi vas momentalno postavaju u situaciju koju zamislim. Znači, ja zamislim to i odmah se nađem tu gde jesam i u stvari ja putujem kroz delove ospoljene svog sobstvenog psihičkog života. I kad sve to prođem, ili se ponovo reinkarniram, ili se oslobodim, a najbolji su oni koji apsolutno odmah odu u jasno svetlo, bez da prolaze, to se zovu loke, u bardzo ravni, to je posredovano stanje, pa loke to su razni svetovi, dakle to sve može da se zaobiće. Ali sve što imamo posle smrti, mi imamo u stvari u toku života u raznim oblicima. Pa prema tome ovo pitanje da li je moguće deprogramiranje emotivno, to ne da je moguće, nego to je neophodno, inače se to pretvara u razne malformacije organa. Odjednom počnete nešto, boli vas noga, ono. Šta su autoimune bolesti? To su sve nereprogramirane emocije koje onda u stvari preko vaših ćelijskih mehanizama počnu da se brane od sebe. A pošto ste to vi, onda je to autoimuna bolest. Proizvodite pogrešna antitela koja se brane od samih vas. I to je problem. Sve sam to lično iskusio, zato pričam ovo iz direktno lične, iz, kako bih rekao, iz iskustva svog. Ovo je super. Autoimune bolesti su u stvari sve ne deprogramirane. Pa da. Da. Jer to su sve energije koje onda se mešaju sa energijom organa, remete organa. Da. Profesore, zanima me šta vi mislite o značenju reči amin i da li je možda ta reč ubačena sa namerom da u stvari zatvori svest. Znači, molitva, završi se, amin. Boga mi, sad kad ste rekli, nisam o tome razmišljao, ali sad kad ste rekli, tako mi izgleda. Kaže amin, to je onda kraj, to je op, stop. A mislim, stop čega? Znači, ja sam poslao molitvu i sad čekam rezultat. Bojim se da nema amin u stvari. Nema amin. Amin je početak u stvari, kako bih rekao, početak nečeg drugog. Kraj jeste. To je kao pitanje granice. Granica je početak nečega i kraj nečega istovremeno. Znači, granica ima dvostruku prirodu. Čak i ako je kraj linije, kaže, recimo Aristotel je tu pogrešio, on je rekao da postoje dve vrste granica, teras i oros. Postoji granica koja spaja i razdvaja. Recimo imate liniju, pa sad imate tačku na liniji, sad ona spaja dva dela te linije i istovremeno ih razdvaja. A onda imate krajeve linije koji su
krajevi ma čega, pa je po njemu to ta granica kraj, a ovo je samo u stvari spajanje početka i kraja nekih već postojećih entiteta. Međutim, nema kraja, jer kraj neke linije spaja tu liniju sa celinom, sa beskonačnošću. Tako da u stvari je granica uvek dvostruke prirode. Nije, ne postoji jednostruka granica kao kraj, pa onda dvostruka kao početak i kraj istovremeno ako u sredini nečega, nego u stvari granica uvek nas spaja sa nečim. Granica u stvari uopšte ne razdvaja, nego ona spaja. Tako da ako imamo deo, ona nas spaja sa beskonačnošću, a ako imamo razdvajanje delova, onda spaja delo. Ne može... Šta kažete? Tako da džaba im. Džaba im. Pa dobro, Aristotel ima neke greške. Ja sam našao kod njega svašta. Recimo, na primjer, samoidentičnost. Prost samoidentitet. Po njemu to je bilo koji individual. To je druga kategorija u organonu Aristotelovom. To je da je logiku on izveo. Prve je substanca, a onda počinje celu logiku na drugoj kategoriji, a to je kategorija diskretuma. Znači ja da bi imao logiku moram imam deo A, deo B i relaciju, neku vezu, da bi uopšte imao logiku. Pa on rekao da individual je u stvari samoidentičan, prosto samoidentičan. On jeste samoidentičan, ali nije prost. Zašto? Pa zato što ima sadržaj i ima formu. Individual nije prost. To sam našao grešku, ja to su mi priznali. Logično. E sad, možda se neki pobuniti, možda neki sveštenik koji gleda ovo, ali ja sam siguran da oni upotrebljavaju mnogo, mnogo, mnogo reči i procese o kojima ne znaju šta znače i zašto se baš tako odvija molitva koju praktikuju. Eto, niko to ne ispituje zato što to ne sme da se ispituje. A zašto ne sme da se ispituje? E, to je sad Ali dobro, nisam planirao nikog da bilo kako uvredim, prosto ja želim da malo to ispitam. Profesore, da. Još nešto sam teo da vas pitam, ovako, dete se ne rađa kao tabula raza, jel? Ja mislim da ne, mada Sigmund Freud je smatrao da se rađa kao tabula raza, a Jung nije smatrao to isto. Jer po Freudu dete se rađa, onda mu se upisuju razni utisci, onda neprijatne utiske on potisne i to je onda podsvest. Međutim, i onda psihoanaliza treba to, te podsvesne sadržaje koji ga uslovljavaju u njegovom ponašanju u životu, da iznese na svest, na svetlo dana, znači da osvesti i tog trenutka se on oslobađa neuroze i prisilnih radnji. To je Freudova psihoanaliza, to je njegov mehanizam. Međutim, Jung je smatrao da postoje arhetipovi. Ako postoje arhetipovi, šta su po Jungu arhetipovi? To su duhovni organi duše. Znači imam ja moju dušu, ali ja već kad se rodim, ta duša je urađena prema nekoj duhovnom principu, duhovnoj zakonitosti, duhovnom obrascu, duhovnoj formuli, kako hoćete, i prema tome ja zavisim i arhetipski u odnosu na ceo univerzum, ali zavisim i u odnosu na svoj narod i u odnosu na svoju porodicu. Pa je taj Sondi koji je radio porodično nesvesno, on je nastavio Junga i taj institut Sondijev je upravo završio Nastović koga sam pominjao, a tamo je išao i pošto je Jung već bio pokojni, a išao i Vladeta Jerotić. Oni su svi prošli Jungov institut. Tako da, u stvari, ta teorija o tabula razi, to jest neispisanoj tabli, jeli? To je u stvari delimično tačno. Kako bih rekao, ja imam arhetipovi to, ali ja također primam utiske, imam pamćenje, tako da svakako postoji i nesvesno ovo Jungovo, ali i podsvesno ovo Freudovo. To je to. Znači, nesvesno nije u našoj moći da menjamo, to je ono što nam je dato, a podsvesno možemo da menjamo. To je, kako bih rekao, Jungov
pogled na to, ali moje mišljenje, ni Freud ni Jung nikad ne rekoše duša je pa šta je, nego sve je to neka priča onako izokola. Ja mislim, i zato psihologija de facto nije konstituisana kao nauka, jer nauka mora da se konstituiše po predmetu i po metodi. Po predmetu treba definicija šta je duša. E, to kad neko kaže, ući će čovečanstvo, kaže, u novu fazu nauke. A po metodi da, ali metoda je iskustvena stvar. Znate, to vidim kad nekom pomognem. Čak recimo neki psihijatri i psiholozi pomažu ljudima da ne znaju zašto nekima pomažu za istu dijagnozu i mogu da utiču, a nekima drugim ne. Znači, postoji empatija, lično uživljavanje. I to je nešto što deluje na fizičkom planu, a što nije potpuno u domenu nauke, nego u domenu prirodne datosti. Prosto je tako. Tako da ja mislim da tabula rasa postoji, ali da postoji u stvari jedno i drugo. Da postoji to što je nesvesno i to što je podsvesno. Jedno i drugo. A da, zato što slažem se s vama, profesor, ja tako mislim. Puno je ovih čarobnjaka, kad kažem čarobnjak, pod tim podrazumevam neko ko je došao do tog nivova svesnosti, da je probuđen, da nema on tu više taj ego da komanduje njime i to. I puno je takvih ljudi koji su prošli jako izazovno detinjstvo, da ne kažem užasno. Kako da ne? I talentovanih ljudi, i pravih i psihijatara, kasnije porodičnih ljudi, borca za slobode i prava ljudi i tako. A da. Jer vidite, danas sam dobio jednu knjigu jednoga, da kažem, pisca. Evo, naslov je, pisac se zove Didier Van Coveler. To je Francuz koji inače dobitnik Goncourove nagrade, jedne velike nagrade za književnost francuske, a naslov je Au-delà de l'impossible, iznad nemogućeg, s one strane nemogućeg. Pa dobar je naslov. I evo, vidjet ćete ko je na slici, naravno Tesla. Dakle, ovde su seanse koje su francuski parapsiholozi obavljali s Teslom, i to je 21. 22. pre 3-4 godine, i on im je objašnjavao svoje namere. Jedna od namera jeste da se u Indiji napravi njegov centar. Kako stvari idu, ja vidim da je to baš tako. Obavljali sa Teslom pre 3-4 godine? Pa, 2021. i 22. da. Pa pre 2 i 3 godine. Sa kojim Teslom? Sa Nikolom Teslom, koji je čak jednoj od ovih se čak i pojavio, i postoji fotografija ektoplazme. Znate kako to izgleda? To izgleda ovako kao neki dim koji formira figuru. Recimo, znate ko se jako bavio spiritizmom? Conan Doyle, ovaj pisac Sherlocka Holmesa. On ima jako mnogo fotografija sa raznim bićima. Ima čak i jednu Napoleona, da zelo onaj šešir. Znači, to je u stvari astralna substancija, taj elemental koji kod dobrih medijuma on se stvori, znači on napravi takvo polje da se onda zgusne ta svetlosna energija i ona izlazi iz ušiju, izlazi iz očiju, nose i tako dalje, i onda sa strane negde se formira figura i to može da se snimi fotoaparat. I to je i rađeno. To su se Englezi time bavili, oni su glavni spiritisti uvijek bili. I sad ova knjiga, eto, o tome govori, ja nisam pročitao, danas sam je dobio, a dobio sam je zato što kaže, pa vi ste ti, kaže, na vas je preneta ta misija da organizujete te seance u svetu. Ja sam jadan mislio, nisam se odmah, što kažu, nisam uradio ko za loto, a trebalo je, da ispraznim um, da vidim gde to može biti. Pa sam mislio na Fruškoj Gori ćemo mi to da napravimo sa našim Novakom, teniserom, pa to i to sve krenu, međutim sve to nije bilo moguće. Mora astrološki da se cela stvar gleda na jedan drugi način, to jest da se vidi kako je sfera, gde je tačka geografska, gde padaju aspekti koji omogućavaju, mora znači
jer je to preslikavanje s neba na zemlju i to ne može bilo gde. I sad vidim da ne može Amerika. Ameriku su potpuno obrisali što se tiče Tesle, a Srbija je u toku da se obriše. Mislim, bit će pojedinci iz Amerike, to je nešto drugo, ali gde će geografski da se naprave te institucije? Znači, tu treba i univerzitet da se napravi, i ašram, i mesto gde će ljudi da žive, da bude sve u cveću. Znači, severna Indija, potpuno idealno. Tu gde je u stvari, tamo već ima dva sveta grada, Dharamsala i Simla. To su brahmanske kaste indijske i i planina Kailaš. Planina Kailaš u koju može da uđe samo onaj ko pobedi zid straha. Vi krenete i nema prolaza, nema, ništa nema. Sve, samo ulaz stoji. Nema, kako bi rekao, nikakvih tu ograda, žica, ne znam, kapija. Nema ništa. Samo čisto astralno-psihološki. Eto to. Tako da, radimo. E sad, zašto kažem, otkud reko sad Francuzi tu da se umešaju, moje pitanje? Kad se ja setim, ništa normalnije nema. 1893. u Čikagu na svetskoj izložbi došao je Tesla i on je osvetljio celu svetsku izložbu tada ovim Cleveland, taj koji se, kako se, da, Cleveland je bio američki predsjednik, on je pritisno dugme, odjednom sve zablještalo, ceo Čikagu i cela izložba, a to je to je primjena Tesline neizmenične struje i tada je došla Sara Bernard, čuvena glumica francuska, ona je došla da vidi tu izložbu i šta zna i ona je napravila jedan veliki parti na koji je pozvala Teslu, naravno i pozvala je Vivekanandu koji je došao tu jer je pravljena crkva svih religija koji danas stoji u Čikagu, tada građen. I ona je upoznala Vivekanandu i Tesla. I sad meni bude jasno zašto Francuzi, jer u stvari Tesla i Evropa, ništa ni Amerika, mora spiritualna zemlja. Ne, nema, to je jedino Indija, ne, nema drugi. Mislim, zvanično spiritualna, da je predsjednik spiritualna vlade, Narendra Modi, on je izuzetno spiritualan. On je u stvari bio kako bi pokretač te Vivekananda Tesla fondacije i tako dalje. I sad od jednog danas dobijem knjigu iz Francuske i ne mogu da nađem vezu i setim se da je Sara Bernard napravila vezu Tesla Indija. To je to. Eto, sve je to povezano. Gore pa se preslikava na dole. Profesor, uvek svaki intervju koji snimimo je meni i više no zanimljiv i uvek se nešto novo čuje i sazna. Hvala, evo, profesoru. Hvala vama. Hvala svima koji su ostali sa nama do kraja intervjua. Imate profesora mail dole u opisu, možete ga kontaktirati. Imate i moje društvene mreže, eto, zapratite da biste videli i čuli o budućim događajima i intervjuima. Javite se, pravimo novu civilizaciju, lepšu, harmoničnu sa kosmičkim okruženjem. Eto, svakako je zanimljivo druženje na seminaru i zanimljivi ljudi. Tako da, eto, super. Dobrodošli. Hvala svima, hvala vama profesore. Vidimo hvala. Se u nekom od sljedećih intervjua, a najvjerovatnije vidimo se 10. Super. Hvala veliko na divnoj podršci i lepoj etarskoj, astralnoj, mentalnoj i, Boga mi, kauzalnoj vibraciji sve do kraja. Super. Do kraja. Hvala puno svima. Vidimo se, prijatno. Prijatno.